Dobar dan. Evo, mi smo želeli, pre svega, kako je rekao moj kolega Jovan malopre, kao pre svega obični građani koji sebe uopšte ne smatraju tipičnim predstavnikom parlamenta i tipičnim poslanicima, pre svega po tome što nismo proveli desetine godina u ovoj zgradi, već potpuno normalno živimo kao najnormalniji građani Beograda i Srbije van ove zgrade i što smo upoznati jako dobro sa svim njihovim problemima, a opet kao ljudi koji su učestvovali cele godine veoma aktivno u radu ovog parlamenta, da rezimiramo ovu godinu. Nažalost, kao što sam sigurna građani se slažu sa nama, ova godina je izuzetno sumorna. Ona je počela tako što je čovek koji je uporno proglašavao da neće se nikada kandidovati za predsednika Srbije, na kraju se naravno kandidovao i postao predsednik Srbije. Što se tiče zasedanja parlamenta, o tome smo jako mnogo cele godine govorili, ali ova farsa i privid demokratije koja se ovde odvija je dobila, ja bih rekla, dostigla svoj vrhunac na poslednjoj sednici na kojoj je vladajuća većina nažalost uspela da u potpunosti onemogući opoziciju da učestvuje u raspravi o najbitnijem zakonu u godini, Zakonu o budžetu, i završila se tako što je bukvalno na kraju jedan čovek sedeo i satima pričao, a svi ostali su ćutali i nažalost kako nam izgleda Skupština, tako nam izgleda i država, a sada na ovu godinu treba da proslavimo podjelkom koju su građani Srbije platili 83.000 evra, ili je bar trebalo da je plate, kao najskuplju jelku na svetu, da se plati iz džepa građana koji su nažalost među najsiromašnijima na svetu. Mnogi smatraju da mi kao opozicija ne bi trebalo da učestvujemo uopšte u toj farsi, međutim mi se sa tim ne slažemo jer je bitno da dignemo koliko toliko svoj glas u ovakvim uslovima i svima koji misle da taj glas nije bitan i da glas opozicije i da glas građana ne vredi ništa, ja im poručujem da samo pogledaju koliko se trude oni da nas ućutkaju, što znači da taj glas vredi mnogo. Ja se nadam da će se ove godine naredne više čuti i naš glas, a i glas građana. Dakle, posle takve jedne godine očekuje nas izborna godina. To nije ništa čudno jer je u Srbiji praktično svaka godina izborna. Naravno da to nisu idealni uslovi, ali su sa druge strane i dobri, jer uvek građani imaju mogućnost da iznova preispitaju da li su zadovoljni svojim životom, da li su zadovoljni onim što vide. Mnogi građani su, bar tako se priča, izuzetno zastrašeni. Ja ne mislim da ima uopšte razloga za strah, jer kako je lepo rekao ovih dana jedan naš veliki pesnik, treba samo pročitati knjigu Čarobnjak iz Oza pa da se vidi šta zapravo stoji iza te jedne velike i opasne mašinerije koja tako izgleda na izgled, a zapravo je potpuno, svaka vlast je smenjiva, nijedna vlast nije trajala večno. Mi smatramo da je ova vlast trajala dovoljno i mi verujemo da se i veći deo građana slaže sa nama, a u svakom slučaju želimo da svim građanima poželimo srećne sve praznike i srećnu, uspešnu, radosnu i veselu Novu godinu. Hvala vam.